Četvrti dan smo na radionici i mogu reći da smo već zaokružili priču i da već privodimo kraju naš rad i priču koju smo započeli. Izuzetno imamo talentovanu darovitu decu koja su iz svih enklava sa celog Kosova i Metohije, pa čak imamo i par deci iz Beograda koja su tu da vide i da čuju kako mi živimo, kako radimo i kako funkcionišemo i da na neki način prenesu taj utisak, taj glas o nama i o našem životu na ovim prostorima danas. Jako sam zadovoljna zato što smo jako puno radili za kratko vreme i sigurna sam da će na sutrašnjem završnom koncertu koji će biti muzičko-scenska predstava imati prilike da vide šta su ta deca naučila za ovih pet dana. Od izložbe svojih radova iz slikarske radionice preko muzičke, gde smo čak uspeli da otkomponujemo pesmu koju su deca sama napisali i uradila muziku. Tako da cilj jeste ovog festivala, osim da se upoznaju sa tradicijom, kulturom i umetnošću samog Prizrena i uopšte Kosova i Metohije, da se bavimo i stvaralaštvom pre svega i na taj način produžavamo, da kažemo, tu bogatu tradiciju prizrensku, ali i da ih na neki način edukujemo i probudimo ljubav prema umetnosti i da deca nastave da stvaraju i rade za buduće dane i buduće pokoljenje.